Pa trebat će nekoliko ovakvih sastanaka kako bi mi rekli više rečenice, datum, mesto, vrijeme, pa vidim da ste imali 4-5 tima, a da ni jedna nije nešto nije u redu. Nešto nije u redu, to je dobro. Da. Znači ja i moramo direktno. Nevladine organizacije celog regiona, dakle ona ima 15 planeta.